dobro. Pa može se malo i kima staviti, zašto da ne? Možete i kima staviti, eto, bibera, zatim malo belog luka, malo crnoga, sjeckanoga. Fantastično, zaista fantastično, verujte mi. Bože, kako je dobro. Pozdrav, dobar vam dan, dragi moji. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Danas ćemo napraviti jednu lepu grickalicu. Jednu koja je posjećana na cigaretu. Pričala sam pre neki dan o cigareti. E, idemo napraviti jednu grickalicu, finu cigaret grickalicu koja je veoma popularna, koja se vrlo često pravi. A kad dođe takvo neko društvo, fino, baš je zgodno. Za ovaj recept bit ćemo potrebno nešto kora, zatim oko 200 g sira, feta sira, znači malo tvrđega, i nešto zelenog. Kad kažem nešto zelenog, mislim na spanač koji ćete obariti pa iseckati, pečenov list koji ćete iseckati, zatim luk mladi, evo sad je, ima već da se pronađe mladog luka koji je već imao u plastenicima. E, ja sam tu na ovoj maloj pijaci dobila jedno, dva, tri struka tog mladog luka i ja ću iskoristiti, znači, da taj mladi luk pomešam sa ovim sirom. Zašto? Pa on daje posebno draži i vrlo lepo deluje kod preseka. A normalno i ukus. E, u ovo ćemo dodati vrlo malo. O, šta je ovo, šta li sam ovo sad trusnula? Aha, ništa neće da mu fale. Ono što ide na peci, ovak se sjeti kako se veše zove. Samo malo da ga pronađem. Aha, evo ga, beli luk. Ovo vas dragi. Dobro, evo, malo belog luka, a da, sjetila sam se kima, kima sam trusnula unutra. I šta, evo, Bakina knjiga, nadam se da ste nabavili. E, to ćemo sad fino izmešati, a ne bi stavljala, to može da dođe i jedno jaje, možda bi mogla da stavim žumance, bar koliko toliko da ga omekša. Eksperimentišemo, pa da, pa samo jelo, samo konje, jedan veliki eksperiment, stavite ovo, pa probate, pa ako vam se ne dopadne, sljedeći put ne stavite, i tako, znači, sve je to stvar ukusa. Odlično. E, sad smo napravili nade, ima tu još malo ostalo luka, nema veze. Napravili smo nade, idemo sad napraviti te cigarete, znači treba će nam 200 g sira i nešto kažem zelenog što imate. Možete kombinovati sad razno, možete tu narendati šargarepe, možda to, ne znam, nešto od nekog drugog povrća. Samo malo da ima boju, da se malo razlikuje. Zatim ulje, znači to će ići prženija. Dobro, prženija može jednom nedeljno. Znači, jednom nedeljno možete pojesti nešto ovako. Fino ćemo na salveticu i to će da upijem. Društvo si danas sa vašom bakom i dekom. Pravite nam društvo i budite bogati za još jedan lep recept. Nadam se da ste raspoloženi, da vas Bog čuva od bolesti, od nevolja, nedaća. I da ovaj život koristite korisno, ostavljajte za sebe. Uvijek nešto korisno, ako danas propustite sutra, sutra ko zna da ćete imati prilike. Idemo, krećemo, nemojte mi zaboraviti kecivice.
Evo mene. Evo naših malih slatke grickavica. Pogledajte. Baš su slatke. Naprvite. Možete uz neku užinu, kad se skupi neko društvo, pa gric, gric, može i neko filmce, može uzgledati neke serije. Kako god želite, zaista se brzo, jako brzo sprema to, je možda minut, dva, tamo, vamo i gotovo. Fantazija. Fantazija, kada vam kaže vaša baka. Kako je dobro, čoveče. Stavi. Meni se osjeća na kim. Kako je dobro. Pa može se malo i kima staviti, zašto da ne? Možete i kima staviti, eto, bibera, zatim malo belog luka, malo crnog, sjeckanog. Fantastično, zaista fantastično, verujte mi. Bože, kako je dobro. Eto, predloga da napravite jednu lepu grickavicu, ovo može. Pogreši u začinu, ono ispade baš fantastično. Začini su deo ishrane i zaista ih možete koristiti bilo gdje. Čujemo se sutra ponovno sa nekim novim receptom, a baka vam želi svu sreću ovoga svijeta i molimo se Bogu da nam Bog podari samo zdravlja, da bude opet lepe hrane, da budemo zdravi i da budemo srećni. Prijavljujte se, pišite, družite se. Pišite vašim prijateljima na kanalu, a baka vas čeka sutra ujutru sa nekim novim receptom. Dođite. Dođite opet da se družimo. Duše bake, čekam vas. Cmoka za sve vas. Ljubim vas baka. Sve vas koji se redovno javljate i pišete. Hvala vam puno na divnim komentarima. Čekam vas sutra ujutru ponovo. Pogledajte kako krcka samo. Prajep.